Posebno novogodišnje očekujemo kao vreme za odmor, provod ili ostvarivanje dugo odlaganih susreta. Trebalo bi da to bude vreme opuštenja i prikupljanja snage za energičan početak novog godišnjeg perioda. Za neke su praznici zaista vreme uživanja, a za druge samo gorka pilula očaja, razočaranja, tuge i izneverenih očekivanja. Kako pokazuju brojne psihološke studije, sve su češće i za sve više ljudi izvor stresa i okidač depresije. Osjećanja, a sve manje su dani ispunjeni zadovoljstvom, radošću i opuštenjem. Zašto je to tako? Reći će nam doktor medicine, psihoterapeut, life coach Maja Riger. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako vam se sviđa ovaj studio? Divno, previše euforije ima. Da, pa onako prilično šareno, ali ok, u duhu praznika, rekla bih, odlično. Jel ovakav ambijent doprinosi našem raspoloženju ili ne? Malo pre nam je upravo pukao balon, prepali smo se, mislili smo da je vatromet. Da, upravo sam pomislila, kad sam dolazila i u čekaonici dok sam bila, s obzirom na to da sam već gostovala na televiziji Zona dok ste bili u starom prostoru. Pomislila sam koliko evo i okruženje u kome smo, a ne provodimo tako malo vremena u tim poslovnim prostorijama, ume da bude faktor koji stvarno doprinosi tome kako se osjećamo. Ja sam jako dugo radila u jednoj velikoj kompaniji gde nas je bilo puno, gde je bilo buke, gde nisi mogao da se izoluješ jednostavno. Poslovna sredina je izvor stresa, neadekvatna komunikacija posebno. Televizija, naročito i novinarski posao, redakcija, da, što mi kažemo, uvek je ludnica. Tako je, tako je. I kod nas je u toj kompaniji bilo otprilike ono kao u filmovima na berzi. I, i baš sam se prisećala, kažem, nekako mi je evocirala ova atmosfera uspomene na to koliko je taj kraj godine sam po sebi za mnoge onako poprilično dodatno stresan, s obzirom na to da se svode bilansi neki otprilike kao u firmi, svodimo bilans stanja, bilans uspeha, tako i mi neke svoje bilanse podvlačimo crtu. E sad, ja stalno kažem, počeli smo da pričamo o okruženju i da pričamo o poslu. Nekako, mi smo vrlo skloni tome da prvo to što kad podvučemo crtu i pravimo nekakav rezime, to bude šta smo postigli na poslu. Šta smo zaradili, koliko smo zaradili, kupili, ne znam, ostvarili. Naravno, Srbi nikad nisu zadovoljni, živimo u teškim vremenima. Da, tako je. Ali ono što želim da kažem jeste da mnogo malo nas u stvari razmišlja o tom emotivnom bilansu, što je mnogo važnije. Znači, mi, kažem, pravimo neki finansijski bilans i sve te različite bilanse, a uopšte ne razmišljamo o tome da li smo mi tokom godine punili svoje emotivne rezerve ili smo na kraju godine onako emotivno bankrotirali. Da li smo jednostavno previše davali sebe, investirali u neke osobe, u neke odnose, a da nismo dobijali za uzvrat ono što bi trebalo da nas... To znači da je ljubav u stvari pokretač svega i nekako zaštita praznične depresije? Pa, s obzirom da je jedan od glavnih razloga nastanka praznične depresije upravo usamljenost i izolacija, strah od izolacije, a ljubav je jedan od najboljih načina kako mi prevazilazimo tu izolaciju. To je taj naš iskonski strah. To ne mora da bude ljubav prema drugoj osobi, može da bude prema kućnom ljubimcu ili... Ali tu se podrazumeva strast prema nekom hobiju, recimo. Strast prema nekom hobiju ili da težimo nečemu što nema veze sa poslom ili... Znate kako, mi kad pričamo o ljubavi, mi pričamo o ljubavi prema objektu. A taj objekat može da bude naše voljeno biće, može da bude naš ljubimac, može da bude naš posao. Sve ono u šta mi investiramo svoje emocije, za nas je objekat. I sada, ukoliko ta relacija između nas i tog objekta nije zadovoljavajuća, kao što malo pre rekao, ako nam ne puni te emotivne rezerve, onda to svakako može da bude izvor nekakve
depresije, nekakvog negativnog raspoloženja, kako god. E sada, u kontekstu opet praznika, kad se sve to skupi, kažem, kraj poslovne godine, neki od nas u emotivnom smislu, kažem, su nagrađivani tokom godine, neki nisu dobijali to što su želili, to što su očekivali, izneverena očekivanja, pa onda sva ta praznična euforija koja postoji od ukrasa, šarenila i ostalog, onima koji su imali takav, ajde da kažem, negativan emotivni bilans, sigurno neće prijati i neće nešto. Znači, zadovoljstvo je ključno. Apsolutno. Ali zadovoljstvo možemo pronaći i u malim stvarima. I to je potpuno tačno. Nešto što nas čini svakog dana srećnim. Recimo da se nasmejamo, jer kad pitamo ljude danas šta je sreća, dosta njih povezuju sa nekim događajem ili sa osobom, pa to je komplikovano. U stvari, sreća je vrlo individualna kategorija. Vrlo individualna kategorija. Pa evo, sad ste me podstakli da kažem jednu stvar koju često ljudi nekako mešaju. Mešaju sredstvo i cilj. Pa ako ih pitate šta je vaš cilj u, recimo, 2022. Oni vam kažu da ove godine zaradim toliko i toliko para. Pare same po sebi nisu cilj. Mi radimo za emociju. Mi radimo za to zadovoljstvo koje ste pomenuli. E sada, kako ćemo mi doći do tog zadovoljstva i šta nama predstavlja zadovoljstvo, to je jedna potpuno druga priča. Nekima je novac sredstvo kojima dolaze do zadovoljstva zato što tako obezbeđuju. Ne bežimo od toga. Ali kažem, nekima taj novac pomaže da se osjećaju sigurno. Da li će obezbediti adekvatno zdravstveno osiguranje i tretman za svoje najmilije ako imaju bolesne u porodici? Da li će na taj način kupiti moć, pa ih moć čini zadovoljnima? Da li će na taj način se osetiti, ne znam, superiorno u odnosu na nekoga, ono što mi kažemo da se vade na materijalna bogatstva ili slično? Ali tu su i strahovi. Evo, COVID je tu, traže se COVID propusnice, moramo da se pazimo, ako smo, ne daj Bože, u nekoj malo većoj gužvi, odmah sutradan brojimo neke dane, ta neizvesnost i to može da utiče, tako? Neizvesnost definitivno je nešto sa čime se jako mnogo ljudi onako bori i guši u tome da što je moguće više obezbedi sebi izvesnost za sutra. Ja često kažem, citirajući jednog poznatog psihoterapeuta, mi se podjednako plašimo i izvesnosti i neizvesnosti. Neizvesnost kad ne znamo ništa, a jedino što je izvesno jeste smrt, a mi se i toga plašimo. Prema tome, kad pogledamo ono što ste malo pre rekli, čovjek nikad nije zadovoljan. Jeste. Iz više razloga. Koji su najčešći razlozi za pojavu depresivnog raspoloženja? Evo, rekli smo da može da bude praznik, okidač, najavili smo stresno okruženje. Ste rekli šta još? Tako je. To su okidači, uglavnom, kada pričamo o depresiji. Ali kako se zaštititi? Inače, evo, prvo da odgovorim na ovo. Znači, razlozi zbog kojih dolazi do depresije, do depresivnih raspoloženja, do depresivnih epizoda, kako god, jesu između ostalog i konstitucionalne prirode, znači vezani za našu ličnost. Da li neko ima veći stepen neuroticizma, odnosno što bismo mi rekli, ako više je nervozan, odnosno to je neka sklonost da reaguje na događaje koji se dešavaju okolo na nekim negativnim emocijama. Dakle, to je neuroticizam. Ljudi koji su više introvertni češće su, baš zbog toga što su manje socijalizovani, manje su okrenuti nekim društvenim dešavanjima, uglavnom češće zapadaju u ta depresivna stanja. Zatim tu su brojni, to su neki biološki faktori. Neki ljudi imaju endogenu sklonost ka razvoju depresije, znači to je na nivou naše moždane hemije, da je tako nazovem. Znači, luče se poremećaj u lučenju, oslobađanju neurotransmitera. To su, dakle, te biološki faktori. Postoji i sociološki faktori. Evo, pomenuli ste vreme u kome živimo. Da, COVID. COVID i sve ostalo što, ono, skupoća, ovo, ono, ljudi ostaju bez posla, potpuno jedna
nova normalnost, tako se i zove, je došla sa COVID-om. Evo, mi smo recimo i suprug i ja u nekoj home office varijanti radimo od kuće, pa smo skontali u jednom trenutku da nam je premalo prostora, da kad smo oboje u nekom radu. Da, dosta je promjena bilo. Evo, malo pa smo spomenuli recimo da su bile proslave, da je sve to bilo uveče, da sada se to dešava preko dana, dosta mojih prijatelja radi od kuće, pa da su došli do nekih novih saznanja, da bilo im je prijatno u početku da rade od kuće zbog straha, ali sada je to sad već previše. Jeste nekako i sama ta činjenica da nam je radna atmosfera i životni radni prostor i životni prostor nekako nam ne daje ono da se malo izmestimo iz jednog okruženja u drugo. Ono što je vezano za depresije, jedan svakako od najvažnijih faktora jesu i ti neki psihološki naši faktori koji u velikoj meri zavise i od ovoga, kažem, kako smo mi tokom odrastanja učili, usvajali neke psihološke veštine, to su te emocionalne kompetencije, ono što nama omogućava da obrađujemo svoje emocije i svoja unutrašnja stanja, ali i da razumemo i druge isto tako. To je nešto što je onako veliki prostor gde mi možemo uticati. Ajde ovu našu neurohemiju, to lekovima, medikamentima može da se koriguje, ali pričamo o nečemu što mi možemo. Recimo, mi organizujemo treninge i kurseve na kojima se te emotivne kompetencije stiču. Kako mi da budemo psihološki rezilijentniji, kako da budemo psihološki otporniji na stres, bilo koje vrste. Znači, to se uči. Apsolutno. Pa, psihoterapeuti ne bi imali o čemu da pričaju. Ali neko ne želi da prizna da ima problem. Ako okolina primeti da je neko bezvoljan, da ima prve znake, simptome, depresija, da ta osoba odbija, da kaže, meni nije ništa. To je sada mnogo rasprostranjeno pitanje. Prvo, hoću da kažem da ovaj COVID jeste doneo užasno mnogo neprijatnih, negativnih stvari, ali nekako je oslobodio put psihoterapiji. I mnogo su ljudi otvoreniji da se javljaju psihoterapeutu. Dobra stvar, kao strana COVID-a. Pa, kažem, nekako su shvatili da nemaju dovoljan kapacitet da se nose sa time. I ja ne znam nekog od svojih kolega koji duže radi da ima slobodne termine u narednih, ne znam, mesec, dva, da primamo nove klijente. Zato što jednostavno toliko je ljudi koji su prepoznali da im je psihoterapija potrebna. To nije ništa loše. Postoji stigmatizacija oko toga da ako se traži pomoć psihologa, psihijatra, psihoterapeuta. Nije. To je isto vrsta prevencije. Malo pre smo pričali kako sačuvati telo, sad pričamo kako sačuvati dušu. Da, to je između ostalog jedna velika interakcija postoji. Mislim, ne možemo mi na somatskom telesnom nivou biti odvojeni od onog emotivnog i mentalnog. Oni, to isto treba pomenuti, oni ljudi koji imaju nekakvu fizičku bolest, isto tako skloni i tim depresivnim reagovanjima, frustracije koje nastaju zbog ograničenja, u bilo kom smislu jesu dobra podloga za nastanak nekakvih depresivnih reakcija. Pored svega ovoga što malo pre pomenuh, ja se uvek trudim da dam i nešto praktično na čemu možemo raditi. Evo kažem na tim emocionalnim kompetencijama našim, da naučimo kako da tolerišemo frustraciju, jer frustracija je nešto što isto tako nas u velikoj meri uvodi u neko depresivno stanje, ta ideja o nepodnošenju. Ja to ne mogu, ja to ne mogu da pređem preko toga. Ta iracionalna uverenja su isto tako nešto na čemu mi možemo da radimo. Ukoliko mi imamo prevelika očekivanja prema sebi, prema drugima, prema okolini, uslovima sredine. Znači, ne treba da budemo strogi prema sebi. Apsolutno. Treba biti svesni onoga šta možemo. Mi kažemo treba biti realni i celovit.
celovitiji. Ali recimo imate tu i ambiciozne ljude, pa postavljaju više ciljeve. Tako je, i taj perfekcionizam, ta težnja prema perfekcionizmu, ukoliko je više u onom domenu nerealnog, neostvarivog, može da bude veliki problem i okidač za takvo reagovanje. Imamo mi puno depresivnih narcisa, znate, to su oni koji žele puno, a često nemaju nekakve realne mogućnosti, neka realna postignuća iza njih i to izaziva jednu tešku depresiju kod njih, izaziva bes. Znači, opet kažem, ta neka naša konstitucija psihološka u velikoj meri utiče na to kako ćemo. Kako preispitati sebe da znamo koliko smo jaki? Jel to znamo po tome kako se oblačimo ili možda neke boje pomažu u tome da okruženje bude? Znate, sad ste mi dali... Dobro, jeste široko. Široko, ali ste me podstakli o nečemu, da kažem nešto o čemu sam razmišljala prilično dugo. Znate ono, kad odete kod kozmetičara, odete kod frizera i tamo vidite gomilu lepih devojaka koje toliko ulažu u nekakvo svoje fizičko, u neku fizičku lepotu, a koje su stalno u nekim užasnim vezama gde ima i problema fizičkog nasilja, ne znam, emotivnog, manipulacije i ostalog, koje su u stvari umjesto tog fizičkog, verovatno mnogo više trebala je da vode računa o nekom svom emotivnom zdravlju i ulaganju na tom polju. Kao što rekao sada, da rade na svojim emocionalnim kompetencijama. Da čitaju knjige ili da se obrate psihoterapeutu direktno? Ono, mi kažemo... Kreativne radionice, mislim. Može. Onaj koji ima neki mali psihološki bug, njemu će biti neka dobra knjiga iz ove popularne psihologije, tu ne pričam baš o onim, ne znam, ajde sada da ne navodim mnogo, jako komercijalnim, ali postoji puno dobrih knjiga i biblioterapija je nešto što mi preporučujemo pojedinim klijentima, ali koji mogu to da razumeju, kod kojih će to izazvati nekakvu potrebu za autorefleksijom. Suština je da posvetimo sebi vreme, ili da crtamo, da čitamo, ili da se bavimo još dublje, kako kažete, psihoanalizom unutrašnjom. Ne mora psihoanaliza. Psihoanaliza je jedan od psihoterapeutskih pravaca. Ja pripadam psihodinamskom pravcu u psihoterapiji koji je proistekao iz psihoanalize i mi radimo upravo na tim dubljim osnovama koje dovode do naših problema. Mi kažemo da kroz psihoterapiju radimo na proširenju kapaciteta za zrelu ljubav i rad, za sposobnost za ljubav i rad. Jer to su sposobnosti. Ako je nešto sposobnost, onda se uči. A mi vrlo često već u startu imamo pogrešnu predstavu, a ljubav je nešto što ili te strefi ili te ne strefi i tu nema šta da se uči. Znači odluke tipa da od nove godine idem na dijetu, sledeće godine imaću novi posao, znači ne treba visoke ciljeve da ste. To su, jesu želje. Evo ovako, ja uvek kažem, cilj treba da bude realan, ali da bude ambiciozan u dovoljnoj meri da ne premašimo one svoje realne sposobnosti. E onda ćemo ući u veliku frustraciju i to može da nas učini depresivnim. Znači, ako postavljamo neke ciljeve, ako se odlučujemo za nešto, da se trudimo da to bude realno i ostvarivo, ali malo da dignemo, ako može, za stepenik više, da to bude dovoljno ambiciozno. Jer znate, ako postavite cilj koji je lako ostvarivo, onda vam to nije nešto motivišuće. Uvek treba malo više, ali ući u taj proces i menjati, jel tako? Pa tako i biznismeni reaguju za biznis planove. Upravo tako. Glavni cilj do mali cilj, do velikog. Tako je, tako, kratkoročni, dugoročni, ali svakako nešto što je motivišuće, nešto što je inspirativno, nešto što je dovoljno ambiciozno, jer mi se motivišemo i ciljevima. Ljudi koji kad uđu u depresiju, kad reaguju na taj način, jednostavno nisu u situaciji, nemaju dovoljno volje, nemaju dovoljno motiva, ušli su u nekakvu, mi to kažemo, anhedoniju, ne pronalaze zadovoljstvo čak i onim stvarima koje su im
nekada pričinjavale zadovoljstvo. Ima tu puno da se radi i možda je bitna stvar izdvojiti da je tuga nekakva normalna reakcija na gubitak, na nešto što nas je snašlo, što se desilo. Evo, opet COVID, pa se puno gubitaka, ljudi su izgubili najdraže i ostalo, ali proces tugovanja, žalovanja, taj rad tuge ima neki svoj tok. Dok očajanje, depresija, s druge strane, je nezdrava emocija. Ovo, kažem, je zdrava emocija, zdrava reakcija na gubitak, na nešto što nam se desilo. Ali očajanje i depresija nije funkcionalna emocija niti sa našeg kognitivnog aspekta kako mi mislimo. Mi onda ruminiramo uglavnom o tome koliko smo mi bezvredni, nesposobni i slično. To nas obeshrabruje, onemogućava da preuzmemo nekakve akcije da to promenimo, nego prepuštamo se svemu tome, tako da i sa tog voljnog i motivacionog aspekta deluje vrlo ograničavajuće. Dobro, kome mogu da se obrate, a da smo ih sada zainteresovali za ovu temu, da eventualno žele samo da pročitaju o tome, vi radite i online, je li tako? Radimo online, s obzirom da živimo u dve države, onda je sva strana internetu hvala to omogućilo da mogu nesmetano da radim. Postoje i savjetovalište, čak i besplatno, neke stvari u vreme praznične depresije. Baš sam slušala o tome da će mnoge linije biti otvorene, telefonske, SOS linije, gde će se pričati o tome. Dalje, mi smo jako dugo držali, moj suprug i ja, cele 2000, pa negde do sredine 21. smo mi držali svake subote radionice koje su besplatne online bile. Bilo je tu puno ljudi, zvalo se bez frustracije, zbog izolacije. Dobro, leto, neke nove stvari su se desile sa COVID-om. Kažete, ljudi su otvoreni. Evo, za kraj, šta ćete poručiti svim gledocima? Kako ćete im čestitati novu godinu, a da opet dobiju neki savet? Pa i ja, evo, pošto smo skoro spremali baš tu novogodišnju čestitku, ja sam im poželjela da zrelo vole i da budu asertivni. Jer je to jedan dobar deo lične sreće, to može da nam obezbedi jedan dobar deo lične sreće. Jer ako zrelo volimo, to je već znak da smo poprilično mi zreli po pitanju ličnosti, a to isto tako znači da možemo da se nosimo. Nema veze sa godinama. A to, kažem, ima veze sa tim koliko smo mi sposobni da obrađujemo emocije svoje, ta svoja unutrašnja stanja, da razumemo i druge ljude, da razumemo njihova emotivna stanja. Sposobni smo za uzajamnost. To je ono što je glavna karakteristika jedne zrele ljubavi. A s druge strane, asertivnost nam isto tako omogućava da na tom interpersonalnom nivou budemo u mnogo zadovoljavajućim, u boljim odnosima nego ako smo agresivni, pasivni ili se ponašamo na neki kombinovani način između ta dva. Tako da kažem, to je već jedan dobar kapital koji mi imamo da bismo mogli da budemo srećni i zadovoljni. Možemo da se nosimo zaista sa mnogim stvarima, jer u tim psihološkim kompetencama koje pominjem, tu je i naša sposobnost da neutrališemo te intenzivne, jake emocije, da budemo emotivno stabilni prema ljudima u toku nekog vremenskog perioda. Zatim nam omogućava da tolerišemo frustraciju, da tolerišemo ambivalenciju, ona oprečna osjećanja koja se javljaju kod nas, koja su često jedna teška klackalica sa kojom se ljudi nose, da naučimo da prepoznajemo, kažem, da mentalizujemo ono pitanje sa kojim veliki broj klijenata dođe, ne znam šta me snašlo. E, to upravo znači da nauče tu sposobnost mentalizacije. Znači, učite ljudi, volite se i uživajte u lepim stvarima. Trudite se da budete sreći koliko možete. Tako je. Hvala puno što ste bili naši današnji gosti. Srećna vam Nova godina. Gdje ćete večeras? U kućnoj atmosferi, konačno sa... Odbor. Da. Hvala vam još jednom. Hvala vama. U nastavku pogledajmo predlog kako se šminkati za doček nove godine i gde žene najviše greše. Više o tome šminkerka Snežana Karović, influencerka koja je nedavno posetila Niš i make-up studio Jelena Đorđević.